Dragi slušatelji, dobrodošli u radio emisiju Krug na srpskom jeziku. 60 minuta u Krug razgovaramo o umetnosti, kulturnim dešavanjima, sportu i razonodi. Sa vama u Krugu večeras Tanja Radojević, Jovan Arsenijević i Violeta Aleksić. Dragi slušatelji, dobro večer i dobrodošli u Radio Krug. U narednim minutima informisat ćemo vas o kulturnim događanjima u Švajcarskoj i cijelom svetu, a sve to uz dobru muziku. Slušajte nas na kanalu K. Program emitujemo na frekvencijama 94,9 MHz, region Zofingen Olten 103,4 MHz, region Baden-Wettingen 92,2 MHz, kao i na internet stranici www.kanalka.ch, na našoj stranici www.radiokrug.ch. Naravno, pratite nas i na Facebook stranici Radio Krug. Iz kruga o krugu u krug. Uživajte! Es ist Sonntag, kurz nach der 7. Ihr gehört die Sendung Krug, der Kreis ins serbische Sprach live aus den Kanal K-Studios in Aarau. Während der restlichen 58 Minuten informieren wir Sie über die Kulturereignisse, Kulturleben in der Schweiz und aus der ganzen Welt mit interessanten und spannenden Berichten. Natürlich auch mit interessanten Gästen live im Studio oder live eingeschaltet, mit eingepackt, mit ganz guter Musik. Ihr empfangt uns über UKW, Aargauer Mittelland 94,9 MHz, Region Olten-Zofingen 103,4 MHz, Region Baden-Wettingen 92,2 MHz oder übers Internet www.kanalk.ch oder www.radiokrug.ch. Und besucht unsere Facebook-Seite unter Radio Krug. Sendung zusammengestellt für heute Abend: Violeta Aleksić, Tanja Radojević, aus Belgrad Nenad Bošković, Miroslav Dinić, Ljiljana Crnić, Ivna Nikolić und mein Name ist Jovan Arsenijević. Kanal K, da bleibt mir dran. Dobro večer, drugari, dobrodošli u emisiju Radio Krug. Evo nas opet sa vama u Krugu dobrih vibracija. Obećavamo vam dobar provod uz Kanal K i vaš Radio Krug. Godinu dana sa vama uz brdo dobre muzike, sjajnih gostiju, interesantnih tema, prelepih događaja i svega toga ne bi bilo da nije bilo podrške svih vas, dragi naši. U stvari, sve je počelo 16. septembra. Grupa entuzijasta je odlučila da stvori kreativnom razmjenom umetničkih grupa jedan poseban krug i izbriše granice koje umetnost nikada nije ni poznavala. Sam vrh umetničke scene iz matice i sveta, prijatelji i ljudi koji su odabrali isto pravac kao i mi, pružili su podršku našoj družini i što vam kažemo, drugari, sem veliko, veliko hvala što ste deo ovog našeg kruga. Studio nam je pun dragim ljudima koji su bili uvek tu i spremamo vam večeras jednu sjajnu žurku i naravno obavestit ćemo vas o sjajnim događajima koji vas očekuju, ispričat ćemo utiske proteklih događaja iz kruga o krugu. Krug večeras za vas program pripremili Tanja Radojević, Jovan Arsenijević, Miroslav Dinić, Nenad Bošković, Ivana Nikolić, Ljiljana Crnić i Violeta Aleksić. Dobroveče vam želi vaš Radio Krug, a sad ćete čujete koliko nas ovdje ima. Ajde drugari, iz kruga o krugu u Krug! Hej! Idemo! Danas smo imali jako lepu promociju u San Galenu u Pravoslavnoj crkvi. Naši gosti su stigli 1200 km iz Kragujevca pravac u Aarau da nas pozdrave na današnji dan i da pričamo o njihovim novotarijama, putovanjima i tako dalje. Više te ne računamo, Zorane, u gosta. Ti si ovdje domaći. Pozdrav i dobrodošao u Radio Krug. Pozdrav za sve slušalce Radio Kruga. Iz srca Srbije, iz Kragujevca, sa dušom Srbije u rukama, pravo po drugi put ovdje kod tebe. Tako i je. I ovaj, među stare, a koliko vidim, bit će tu i novih prijatelja. To nema, rekla sam ja. Ko uđe u krug, ne izlazi iz njega. To je ona naša romska priča, moram to da kažem. Pa što bi izlazili kad nam je dobro? Naravno. Vi ste, dragi naši, nekoliko mjeseci najavljivali tu promociju San Galinu i moram da kažem da je bilo jako lepo. Utisci iz okej? Utisci su sasvim pozitivni, ljudi zainteresovani, primili smo jako dobro. Najviše volim kada posle promocije, posle onoga što ispričamo ljudima, ljudi ostanu, pitaju, zainteresuju se, hoće da prelistaju knjigu, da pitaju. A imaju što, Boga mi, i da prelistaju. A imaju, evo, kao što je moj prijatelj
Vidan Papić, profesor, koji je također bio sa tobom danas. Koji je radio, pozdrav Vidane. Koji je radio likovnu sintezu ove knjige, kako on kaže. Mm-hmm. Knjiga 365 strana, koliko i dana u godini, a teška je kao jedno prosječno novorođenče, 3 kg i 200 grama. Znači imamo o čemu da pričamo i šta da vidimo. Je se sećaš kad smo se prvi put čuli u emisiji da smo rekli da ćemo biti jedan put ovako svi zajedno live i da se družimo, i evo to smo obistinili. Jako lepo se desilo da baš na godišnjicu Radio Kruga se nađem. Pa nema bolji datum. Nekako je moralo tako da se desi. Imamo opet neke ovdje suflene sa strane, ne znam šta se danas dešava, ali tako je moralo da počne, nismo ni početak imali bolji, ali to je možda i dobro tako. Moramo da zahvalimo naše Dragane Zimonjić. Dragan, pozdravljamo te puno iz Kruga, ona jeste deo ove družine, i kako se meni čini, eto tebe ubrzo ovdje na još jednom druženju. Na moje iznenađenje, ali i radost. Pozvani smo da ponovo dođemo, ovog puta pred još većim brojem publike. Uh-huh. Što je, možda ćemo povesti sa sobom još nekog od autora, odnosno da nam dođe Cile opet Cile Mihajlović, ja smo autore, ali u ovoj našoj ekipi postoje ljudi koji su zaslužni zašto je ta knjiga, kako kažu sad već, kapitalno izdanje, kakva ne postoji za ovaj deo Srbije, za Šumadiju i Pomoravlje. Tako da smenjujemo se, dolazi Mirko Demić, urednik, ili Cili Mihajlović ko autor, ili još nismo vidjeli Miodraga Stojilovića, autora teksta, tako da ima prilike da, bit će prilike da neko od njih sigurno doći. Inače, moram na ovom mjestu se zahvalim i Božici Bobi Nedeljković, kao i pravoslavnom crkvenom horu, stvari Logos i San Galena, koji traju 2 godine, koji su danas bili stvarno sjajni. Uskoro ću imati prilike da se družimo sa njima i u etru. Imate još jedno predavanje, to je 1. oktobra na Univerzitetu grada Ciriha. Pozvani smo, Marija Josipović nas je iz odbora studenata. Udruženje srpske studenata Švajcarske. Pozvala nas je pre nekoliko mjeseci i mi smo to sa zadovoljstvom prihvatili i očekujemo zaista da ovog puta pred jednom sasvim drugačijom publikom, pred našim studentima, baš će nam biti zadovoljstvo. Profesor Papić je koji je došao sa mnom, spremio je jedno interesantno predavanje za studente i ja sam siguran da ga željno iščekuju da čuju. Dragi slušalci, 1. oktobra od 19 časova na Univerzitetu grada Ciriha možete doći propratiti ovo predavanje. Sve informacije imate na našoj stranici Radio Krug. Bio si u Parizu, kakvi su utisci bili? Pozdrav za našeg Petra Gojkovića tamo. Pa moram da kažem da osim elementarne nepogode, izuzetno velike vrućine, sve drugo je funkcionisalo jako lepo. Kako drugačije. To je bio moj prvi odlazak u Pariz, ali kako stvari stoje, možda se pojavim i tamo. Okay. Ne znam šta se ovo dešava, ja toliko godina nisam izlazio iz Srbije, radio, evo sad izgleda da je došlo vreme da ono šta sam napravio sa ljudima, mogu da vide naši ljudi svuda po svetu. Zato nisi ni mogao pre, morao si završiti sav posao. Dobro, ti i ja smo se nekako, a i nije slučajno, našli i našli u Krugu. Tako. I zahvaljujući i tebi i ovom radiju, mnogo ljudi je saznalo za sve ovo i hvala, mislim ti. Da tek predstoji uspjeh svega ovoga. Hvala ti puno na ovim rečima, hvala, zato smo tebi i tu. I šta bismo mogli drugo da slušamo posle ovako dobre priče nego Smak? Nešto krvo. I Dajre, pa naravno. Hvala Zoki puno, slušamo hvala Smak, Dajre. Evo mi džuskamo upravo, praznična atmosfera, kako drugačije. Odmah smo sa našim sljedećim gostima, kad smo već kod događaja, naš sljedeći događaj je u novembru, tačnije 9. novembra u gradskoj sali, zelenoj gradskoj sali u Volkshausu. Nekoliko puta, pa svaki put najavimo taj događaj. Ljubav ili strah. Sa nama večeras Ivan Kokeza i Snežana Petrović, pesnikinja, i naš krugaš verni. Dobroveče ljudi, dobro nam došli na slavni Nišku emisiju. Ivane, kako se osjećaš večeras ovdje kod nas? Odlično, hvala. Eto, najavili smo događaj, šta nas čeka, ljubav ili strah? Pa, suština cijele priče 9. novembra je da je dominantna, odnosno prevlađujuća emocija
kod svakog od nas ili ljubav ili strah, znači nije crno-belo, ali kod svakog od nas jedna od te dve emocije je dominantna. Tu se jako često mešaju pojmovi na našem jeziku i na nemačkom, se mešaju pojmovi šta je emocija, šta je strah, znači postoje samo dve emocije i po Freudu i po drugim autorima. Znači, samo ljubav. Freud odmah, to nešto ozbiljno. Ljubav ili strah, sve ostalo su osjećanja zapravo. Jel tako? Tako je, i ako vas vodi ljubav u životu, kako donosite odluke, znači ti mehanizmi, postoje vrlo jasno. Znači zašto vam je četvrti automobil ponovo bele boje, zašto je treća supruga nekog rokera opet isto barbika. Jao, što ću da volim tu temu. Tu moraš da mi odgovoriš znači, na par pitanja. Naši izbori su opredeljeni time. Ali moraš da priznaš da je upravo ta tema bila inspiracija mnogih umetničkih dela, najlepših pesama. Zato smo mi odlučili da to veče pretvorimo u motivaciono kulturno veče. Sa tobom će biti takođe Božica Boban-Nedeljković, Marija Fuksereš, Sandro Aleksić, jel tako, onda Selim Naki i naša Snežana Petrović, koja je sinoć bila na pesničkim susretima Udruženja srpskih pisaca Švajcarske. Snežana, kako je bilo? Dobro večer, ja ću prvo da vam kažem srećen vam rođendan, da ste mi živi i zdravi. Hvala. Bilo je lepo na pesničkim susretima kao i uvek, kako stigne jesen, tako kreću ti naši pesnički susreti i tako polako hodamo ka sajmu. Jel tako, se već pripremate? Pripremamo se za sajam. Kod našeg Steve Krstica, Stevo, pozdrav, kao pozdrav, da ste se nama danas. Da. Biće turbulentno, ali posle sajma sam opet ovde. I onda idemo ljubav ili strah, jel tako? Tako je. Hoće pevaš s nama, jel? Ili je to strah? Ja se ne bih isticao u tom. Nek bude to samo ljubav. Pevanje, ja bih se držao ljubav više, predavanje. Dragi naši, vidimo se 9. novembra od 19 časova u Zelenoj gradskoj sali, jel tako, Volkshausu. I ja se radujem. U Cirihu, naravno. Ja se radujem tim temama, ima dosta toga da se čuje i da se nauči. Također, program je dobro koncipiran, znači ta kombinacija između umetničkog programa, između muzike, pesama, recitovanja i same teme, mislim da je dobra kombinacija. Inače, putuješ po čitavom svetu, u stvari naše, dok smo se dogovorili za to tvoje veče, ja sam te jednom našla u Bugarskoj, drugi put u Moskvi, treći put u Stokholmu, ima li vremena uopšte da se dišu u tom hodu je? Pa ja sam navikao puno da putujem, pa mi ne pada teško. Navikao sam ja na takav život. Da, jest. Ali jeste, ponekad jeste naporno, da. To je. Jeste, ali puno je srce kad se vide ljude koji dolaze i koji podržavaju u to što radiš. Pa jeste, ja kad se šalim, ja onda kažem spavam svake druge noći u drugom krevetu koji ja se rara. Opa, vato. Da ga ne naši. Dobro, sad može to bude ljubav ili strah, a ti sad vidi. Tako je. Snežo, šta se radi kod tebe na sajmu? Ili ima neka promocija ili će to biti sa našim piscima? Biće sa piscima, kuća Đure Jakšić. Da. 22. oktobar 19 sati, onda ćemo imati na štandu Ministarstva spoljnih poslova za saradnju sa dijasporom promociju, imat ćemo u Milutinu Bojiću kod našeg Karla. Pozdrav Karlito. Biće turbulentno, ali mi se svi radujemo tome. Ljudi, šta vam kažem, minuti nam curi, mnogo mi je drago da ste večeras ovde, znači vam svaka vaša podrška, podržali ste nas od početka i ostanite s nama u ovom krugu, a mi slušamo naše sledeće goste, Amnezija Band, svi su ovde sa nama u studiju. Momci, dobroveče! Pazi, njih četvorica, perkusije, dve gitare, vokal, pa šta da vam kažem, šta ćemo slušati večeras? Prije svega sretan rođendan. Hvala! Da nam dugo... Da se vrtimo. Da se vrtite da. U krug. Sa vama zajedno. Hoćemo da čujemo nešto onako... Pa evo nešto ćemo od DKV-a da... Pa kako drugačije, može. I kao da je bilo nekad, i kao da je bilo tu, pod velikim svetlim svodom, pod velikim svetlim suncem, ručali smo me. Mi menjamo dan za noć.
se brodovi, trube u čast, zovu na pustu, deca uče da plaču, deca uče da poznaju svoj vas. U toplim jaslama, u hladu bora, pozivom čem presa, mi menjamo našu noć za neki tuđi dan, za neki tuđi dan. Mi menjamo dan za noć, mi menjamo noć za dan. Se brodovi, trube u čast, zovu na uzbunu, deca uče da plaču, deca uče da poznaju svoj vas. U toplim jaslama, u hladu bora, pod zidom čem presa, mi menjamo našu noć za neki tuđi. Skače, ovde se peva. Predi, hvala ti puno što si večeras ovde. Predo, posle 100 godina ovde. Posle 100 godina, da, Violeta, momci, hvala na pozivu. Uvek ste dobrodošli. Momci, svirate redovno, pratim vas. I ovaj, šta se dešava kod vas? Hajde prvo od vas da počnem. Ušto sam se iskakao. Ja, mislim, prije svega, pomenemo se mi prvi bend u Švici, ovaj... XU rock muzike. Yes. Ovaj od 97. godine, ovaj sviramo. Kroz taj bend je prošlo nekih dobrih ljudi. Nećemo ove druge da pominjemo. Pa. Ali ovo postao funkcionira najduže. A ovo je bend koji funkcionira najduže. 15 godina. Da. Znamo se upravo iz tih, iz tih vremena. Jako mi je drago što ste toliko dugo ovde. Večeras ćemo svirati puno, imamo nešto da najavimo, neku svirku. Pa možda uskoro ćemo opet nešto u Leciju dole da organizujemo. Ovaj, prošli put je bila dobra žurka, bilo je puno, dobro. Tako je. Ima vas ovdje kad ste. Eto, super. Oglasit ćemo se putem Facebooka. Pozdravljamo i Bojanu, Bokice, fališ večeras, nemaš pojma što si propustila, nema veze, to ćemo postati s njom. Mi ćemo još slušati vas večeras, a naši sljedeći gosti su dve devojke koje ja stvarno moram posebno da predstavim. Helse kulturni centar je već godinama tu i trudi se da nam u Švajcarskoj predstavi samo najbolje sveta umetnosti. Takođe važi za instituciju koja je tu da nas okupi i podsjeti da smo ovde u zemlji domaćina dužni da predstavimo svoju kulturu na način koji se najbolje razume, a to je zajedništvo. Sa nama večeras je Evica Marković ispred Helse. Evice, hvala ti što si sa nama večeras. Hvala ti na podršci koju sam pružila od samog početka. Veliki sam nam uzor i uvek si tu kad te pozovemo, šta ti kažem, dobrodošla i hvala ti za večeras. Bolje vas našla i srećan vam rođendan bio. Hvala, hvala. Dugovečno, da slavimo još dosta i da se družimo u svakom slučaju ovakvih žuraka treba za sve. Jel tako? Tako je. Pa inače smo svi u tom nekom fazonu, i Predi, i Vanja, i Sneža, i svi ovi ljudi koji su ovde, Ceca isto tu, nekako to nam pali, uvek smo, nekako smo sačuvali taj neki... U nekom krugu smo uvek okupljeni. Krug, lepo si rekla. Imali ste događanja, broje se ne zna i hvala ti što uvek proslediš te novotarije da možemo u Radio Krugu da pričamo o tome. Pratimo vas uvek na svakom koraku. Šta je sledeće? Hvala što nas podržavate uvek, obilazite. Uvek, pa, tako da ne. Dalje informacije, to je jedino što je važno da što više ljudi sazna šta je sledeće. Program, sezona kreće upravo. Boga znači, mi da.
koncert juče je bio SARS. Kako je bilo? Bilo je fenomenalno. Pun Elit, je li tako? Tako je, to bravo. Je već sad šesti koncert u Elitu, jeseni s kojim otvaramo sezonu. Tradicija, bogati, tradicija. Polako postaje tradicija. Nastavljamo dalje sa pozorišnim predstavama, premijerama filmova. Upravo smo prebacili ovih dana film, to jest i seriju, naravno, Vojna akademija je u pitanju i Južni vetar smo već koliko... Prišli smo o tome u 2-3 emisije da nam ponovo stiže sve to na ove prostore. Verujem da postoji iznenađenje i još nećemo ništa otkrivati. Ja se radujem, ja moram kažem da se radujem posebno jednom filmu koji si najavila. Ajde, reći, reći, o futbolu i o sportu. Nečiti derbi. Da. Da, to jedno čekam da vidim. Kad to počinje? Krajem oktobra, tačnije u Cirihu je premijera 31. a u Evropi startujemo već paralelno sa Beogradom 24. Bravo, bravo. Evice, mi smo pričali o Helse kulturnom centru u nekim drugim emisijama. Da kažemo ukratko našim slušalcima nešto o Helse i gde mogu da vas nađu i eventualno postanu članovi, pošto znam da je i ta priča aktualna. Tačno, uvek možete da podržite financijski udruženje kako bi sve te projekte i nadalje mogli lepo da ispratimo. Naše udruženje ima par aktivnih članova koji već godinama se trude da izaberu dobar program, da uvek neko iznenađenje spreme, a naša motivacija je uvek bila i ostaće verna i zadovoljna publika. Tako da najveća podrška je da širite reklamu dalje i da posećujete naše eventa. I verujem da mnogo naših slušalaca je koji posetioce na mnogim koncertima i pozorišnim predstavama, tako neka nastavi. Sve informacije naravno na Facebook stranici i na oficijalnoj stranici helse.ch. Hvala ti puno. Idemo hvala dalje i družimo samo se. Napred. Pored Evice sa nama je neko meni mnogo bitan. To sad neko će kaži, jao, sad će da bude tu svojatelje. Jeste, brate, ja sam to dete usvojila prvi put kad sam ga videla. Radi se naravno o Vanji Crnojević, koja je posebna priča. Ona ima misiju da pomogne tamo gde je najpotrebnije. A krov nad glavom na putu za nigde treba mnogim ljudima. Tu si da pomogneš na mnogo frontova, na mnogo strana, postižeš, ne znam kako, ali s obzirom da sam tu svela, mogu da objasnim samo luda glavo. Vanja Crnojević, dobroveče. Dobroveče i sretan rođendan i od mene. Hvala puno. Jesi tek došla iz Srbije ili si već jedno vreme tu, znam da si isto svuda na svakoj strani. Prvo pitanje što mi ljudi postavljaju, kad si došla i kad ćeš ići, navikla sam na to. Idem osmog. Ideš osmog. Da pričamo malo o Border Free. Može. Ajde, pa reći dve. Mi smo se družili u drugim emisijama, ali duži smo našim slušalcima Radio Kruga, pošto smo nekoliko vaših dogodoština ovde objavili. Inače, tako. Border Free je... Border Free je humanitarna organizacija i mi smo imali 9.9. rođendan, 4 godine smo napunili. Posreće vam rođendan, svaka čast. Istrajali smo, krenuli smo ni od čega tako reći sa banalnim pomaganjem izbjeglica na balkanskoj ruti. I sada za posljeve 4 godine mogu da se pohvalim. Evo sad najnoviji projekat koji smo otvorili u februaru je kuća za maloljetnu djecu bez pratnje izbjeglice. Ali mi tako isto tako pomažemo. U Loznici, je li tako? Bravo. Ali pomažemo i lokalnom. Upravo si mi dala šlagvort. Ta asocijacija ne pomaže samo i izbjeglicima, već i ljudima koji su zaista u problemu. Koji nemaju krov nad glavom, koji zaista imaju hrpu, brdo problema na leđima. Da. Uvek si tu da saslušaš i da pomogneš. Sa tobom radi mnogo Švajcaraca. Kako su oni prihvatili čitavu to priču i kad su otišli dole, kakva je to bila priča sa njima? To nije baš jednostavno, pošto Švicarci imaju jednu percepciju kako to treba sve da bude i kako treba da se odvija. Malo prije smo isto pričali o tome kako mi funkcionišemo, kako se ovdje funkcioniše, ali uspijevamo. Ja sam nekako taj most između ta dva svijeta. Ja sam puno na terenu, ali vodim organizaciju u Švicarskoj i svi koji rade za Border Free su bili na terenu. Da li je to sad Srbija, Grčka, sad najnovije u Libanu sam bila ovo ljeto. Vidjela sam slike, nemam pojma šta da te pitam prvo, jer ono je bila zaista priča koja mora da se ispriča na duže, naravno ne danas, ali ti si došla u pratnji svoje prijateljice Švajcarke. Tako je. I ja vas očekujem u sljedećoj emisiji zaista da pričamo o tome. Hvala ti puno. Šta su vaši sljedeći projekti?
Pa kako sam već rekla, Liban, velika mi je želja da odem tamo, ali što je možda interesantnije, za sljedeću godinu pripremamo jednu veliku žurku, možda su i momci dobrodošli da pomogu. A mi mislim... Ne, ne, mislim da sviraju na toj večeri. Dobro. A mi da zabeležimo, mislim. Tu je par organizacija iz Švicarske, naši ljudi s kojima ćemo da pričamo kako da pomognemo i kako da napravimo, tako da spojimo i ugodno sa ozbiljnim temama, da se proveselimo, a da skupimo pare za one kojima je pomoć najpotrebnija. Šta da ti kažem, nastavi dalje, nima nikada se promeneš, je li vaš? Nikada. Eto, a mi se u sljedećoj emisiji već družimo i naravno sad pevamo i još skačemo. Ostaću bez glasa večeras. Hvala, devojke. Evo ga. Prekrasni ljudi, samo mogu cijelu noć biti budan i sanjati nad nogama i pjevati do zore. Vi, prekrasni ljudi, vi ste sve što imam ja, ne znam gdje moja draga. Na zlatnim stopama ti kucaš na moja vrata, a ja ti otvaram. Ustao sagiš glavu, sve ti vidim u očima, znam da više nisi djete, žena koja tajnu znam, ti si žena koja tajnu znam. Ljudi, vi ste sve što imam ja, ne znam gdje moja draga noća spavala. Pjevajmo do zore, pjevajmo do zore, pjevajmo do zore, pjevajmo do zore. Do zore. Ma da, brate, ništa, umjesto ovih muzike što kažu sa YouTube-a, lepo dođe mi naprimo live standing svaki put, jel može? Da. Idemo dalje, kako smo se lepo družili, pa smo skakali, pa smo peli, ja nemam glasa, ali nema veze, rođendan je, danas se smeje. Naši sljedeći gosti su također naša velika podrška sa nama, Svjetlana Sandić-Mirić i naša Keva Miroslava Radović koja je tu uvek kad treba. Devojke, dobroveče. Dobroveče. Ej, ne znamo gdje ćemo se rasporedimo. Morat ćeš, Kevo, malo da priđeš k meni. Tako. Jel tako? Pa nemamo mjesta, ovdje nam je tesno, ima nas 100. Ceco, družimo se, hvala ti što si uvek tu, što uvek dođe da nas podržiš. Propratimo svaki vaš događaj u etru. I šta možemo da pričamo našim slušateljima, šta nas čeka od vas sljedećeg mjeseca, pa perioda, pa tako dalje. Prvo, srećan rođendan u moje ime i u ime Srpskog kulturno-medijskog društva Vuk Stefanović Karadžić iz Šenenverda. Ovo je x puta da sam ja ovdje u ovih godinu dana.
Pa šta nas čeka? Nas uvijek nešto čeka. Prva manifestacija je odlazak na festival u Prag. Jao, divno! 1. novembra. Tamo ćemo sresti Sanjine. Hoću, u stvari, potražit ću ga. Da, ja mogu nešto te zamolim? Da. Ajde ti lepo, vjerovatno ćeš sresti i Jelenu Ćirić, pa Sanjina, pa jedan video onako za Radio Krug i ti to nama lepo u inbox, mi to odmah pošaljimo i tako. Jel može? Ja, super. Pa Mirić, ima nas. Jel ima da, vas i hvala Bogu da vas ima. Sljedeća manifestacija je 9. novembra u Cofingenu. Uh-huh. Pod nazivom Kupusijada. Jel tako? Pa da, nema veze, volimo sve pa naše. Volimo sve, pa naše, jel? Sačuvaj ti nešto za nas. U kulturnom dijelu će se predstaviti folklorno muzičko društvo Izvorin St. Galena, zatim Zavičaj uh-huh. Vincecur, Zlatnik iz Veveja i ruski folklorni ansambl Vdoh Novenije. Vdoh Novenije, bravo! Inspiracija. Kako je to? Tako da kažem, i da. To idu Izolina. Izolina, da, da, da. Bjelova. I oni će se predstaviti u tom umjetničkom društvu, sjajno, kulturnom. Posle toga će nas zabavljati Goti band. Pa dobro, do pa sve u duho. Do zore. I 22. februara, meni jedan od najdražih termina u našem kalendaru je uh-huh. pjevački koncert, treći po redu. Jel tako? Da. E pa ovog puta ne smijemo se promašimo. 22. februar, evo piše. Zatvorit ćemo krug. Ne sme da se ili desi. Ili izlazimo iz kruga. Nemoj, molim te, da, to nećemo da radimo. Isto u Schönenwerdu, u sali u kojoj smo do sad bili. To je tradicija također. Jeste, to je tradicionalni. Ove godine će biti malo nešto novo. Nešto, jel tako? Da, neću puno da pričam. Moram da kažem da ste jako lepo do sad to radili. Da. A sve to je u stvari pomen. Da, to je pomen pokojnom dugogodišnjem predsjedniku našeg društva, pokojnom Blagoju Nikoliću, koji je zaista, da kažem, posvetio, mogu da kažem, slobodno svoj život da bi to društvo bilo tu gdje je sada. Svaka čast. I mi to nastavljamo najbolje što možemo i tako da svake godine pripremamo taj pjevački koncert u njegovo ime. Svaka koncert čast. Pod imenom Sjećanja. Pominjemo da se ne zaboravi, da, i uvek je bitno. Tako, verujem da će i Goca doći. Rogamrišku uvek pomenemo. Da, pozdrav, da, Goca. To ide pod dirigentskom palcom. Tako je. Gocnom, da. Znači, 22. februar pjevački koncert, pa onda 9. novembar. Vi to kad završite dođete kod nas u Volkshaus. 9. novembra smo rekli. Da, u Cofingenu i 1. novembar. Festival. Ko želi u Prag, neka pa ide s nama. Mi bismo. Da nemamo jedan drugi događaj koji je također 1. novembra. Naime, Srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta u organizaciji sopstveno, je li tako, u Volkshausu će predstaviti novi dokumentarni film Borisa Malagurskog, Težina lanaca, treći deo. Eto, to je to. Hvala ti puno, Ceco. Mi se vidimo i nakon svih ovih događaja da ispričamo utiske. Kevo, pa jesi ti nama to došla, bre? Jeste, ja sam došla da vam čestitam prvi rođendan, da ste mi srećne, vesele i dugovečne, pa da slavite, stalno da su u znaku slavlja. Pa to se majka odmah ljubi ovako. Jer sam ja 4,5 mjeseca slavila po Srbiji. Jel tako? Zdušno uzimala intervjue od poznatih i nepoznatih. Moram li ti kažem da ti dobro to ide. I Boga hvala mi ti. Vam to sve slala kao priloge, lepo se provodila, promovisala moju novu knjigu. Bilo je lepo i prelepo. Gledali smo slike, delili smo sve. Hvala ti na onim divnim video snimcima. Boga mi, ti uđe u novinarsku priču totalno. Takve sam gosta imala, šta ću ja? Dobiticu Matićevog šala, prelepa devojka. Odmah smo to prebacili. Gitaristu koji je svirao na Matićevim šal, Matićevim danima, na tim manifestacijama trajali su 5 dana Matićev šal, to je bilo prelepo. Ćuprija je ove godine imala program juni, juli i avgust, događanja u Ćupri, leto u Ćupri. Pa ta Ćuprija. Između ostalog je i moja knjiga došla na Billboard i na... Jel tako? Tako, naravno, sve je ispoštovala me ove godine opština i turistička
turističke organizacije. Bilo je jako lepo, stvarno puno događaja i puno manifestacija. Svakog dana se nešto događalo. Svakog dana, juče je bila manifestacija Izađi mi na teglu. Jao! Moja ekipa medicinske dame dobile srebrnu medalju. Gde je Ajvar, majko, na današnji dan? Nisam ja učestvovala, ja sam prošle godine učestvovala, ove godine nisam, ali sam bila učesnik i žiri za Crevarijadu, isto jednu manifestaciju balkanskog karaktera. Svaka ti čast, spusti stigla. I igralo se opet. A igralo se svake nedelje, jednom u Paraćinu, a jednom u Ćupriji, svake nedelje. Jao, Bože, da sam bila. Nije bilo mnogo učesnika, samo po 500. Je li tako? Tako, kad uđeš u 6 sati, jedno 200 igraju ovako u dva kola i odmah se vataš u igru, odmah igraš, odmah se veseliš. Pa ne, zato smo otišli. Ti si taj krug, nema šta. Da kažem još i ovo, da su naši verni drugari i krugaši bili sa tobom, Karlo Astrakan, Tanja Janković. Jeste, Tanja Janković, svi su bili sa mnom, svuda su me podržali na promociju u Ćupri, na promociju u Sokobanji, na razno raznim drugim. Pa to naša Ljilja Crnić, Liki Mašamo. Pa Ljilja Crnić, pa Vladanka Cvetković u Beogradu, u Bašti, Karlovu, Milutinu Bojiću i tako. Bilo je prelepo, prelepo. Ovo leto ima reprizu iduće godine. I svi što kažu, Kevo, jesi stigla? A ja kažem, vratio se Šime iz Amerike. Jel tako? Kevo, hvala ti puno što si došla večeras. Hvala ti puno na svakoj podršci koju si nam dala. Uvijek sam tu. I ja hoću jedan veliki aplauz upravo za nju. Kevo, hvala vam svima, uvijek sam za vas tu, pogotovo za vas dve, pa vi ste moje ćerke, bliznakinje. Pa imaš ti decu svuda, malo pre pa sve su to moja deca. Pa evo, ajde neka neko kaže, je li ima tu neko stariji od mene? Nema. Da ja imam tu energiju 75, pa neka. Ako ima, ovo su sve po 50 godina. Pa deca, deca, deca. Sve to moja deca. Malo sam se ufucao. Mlađi sam, uvjeram sam stariji. Kevo, hvala ti puno. Hvala vama na... Mi ćemo promovisati knjigu još na daljim mjestima, pričat ćemo o tom u sljedećoj emisiji. Se slažeš da čujemo ove tvoje sinove? Naravno, ove moje sinove, naravno. Ja sam uvijek za muziku, bravo. I mi nam želimo 1000 godina još. Hvala vam. Znam da bi živao 1000 godina. Znam kad bi žirao hiljadu godina, ceo bi mi život stao jedan dan. A jedan poziv menja sve, a jedan poziv menja sve, a jedan poziv menja sve, a jedan poziv menja sve. Slušamo sljedeću pesmu, jel tako, 1000 godina. Kažu puštaš
papirne. Na svakom piše čekam, al nema te. Bravo, bravo, ovo žurka ne prestaje. I svi smo se zahvalili. Postoji jedna osoba koja sedi u ćošku ispod brdo balona i koja nas je oduvala večeras, ljudi. Ako ste u blizini nakon ove misli, svratite na žurku i na ukuste za Logajčiće koje upravo ona donela u naš krug. Inače, Ružica Vasiljević sedi ovdje, dođu vamo, nemoj ništa. Kaže, sad ću te zadijeliti. Posle me daju, nema veze. Ajde, dođu vamo, Časkom, da ti kažem nešto. Inače, Ružica Vasiljević je neko ko nas također vrlo često podrži. Tu je kad treba da pomogne, uvijek kaže, nemoj mene, molim te, a ja ne mogu da ne pomenem. Jer svi vi ste u krugu i dobrodošla u Radio Krug. Dobro večer, sretan rođendan. Hvala, gledaj kako mi gleda, kao ubićete, ubićete. Kako ti se, kako se osjećaš ovdje? Jel dobro? Predivno, predivno. Predivna muzika, predivni ljudi, predivno sve. Ovo su čari kruga. Kruga. Inače da slušaš i hvala ti na podršci, uvek si tu ako treba nešto da se pomogne. Tako da te čekamo i 9. novembra također da budeš tu. Hvala. E, a posle se družimo, hvala ti na onim zalogajčicim. Jedno čekamo. Nema te pojma šta je napravila. Dođi nam opet. Iz kruga za krug u krug. Tako je, bravo za našu Ružicu. Hvala ti što si večeras ovdje. Postoji jedna pesma koju Tanja i ja, kad god krenemo u Radio Krug, bez nje ne može da prođe ni dolazak u Kanal K, a ni odlazak. A pesma ide ovako. Jo, braće dragi, pa ovo je skakanje dušu mi uze. Ne, nije, nema više mladosti rane. Tanja, protekli događaj, na ovom mjestu moram da se zahvalim našoj Ljiljani Crnić, koja je ovih dana
bila na intervjuu Marine Abramović, provela jedno vreme sa njom. Ljiki, hvala ti puno, kao i našoj Ivani Nikolić i Nenadu Boškoviću. Bez vas ne bismo hiljadu dobrih stvari iz Beograda imali u Radio Krugu. Pani Valjak, juče, u stvari Urban Tin je imao sjajnu organizaciju. Da. Pani Valjak, Crna jabuka, Željko Joksimović, ali mi smo ostvarili onaj dečački san, kad to kaže. Da. Da se sretamo sa Husom Jakim, koji su bili u našoj emisiji pre par sedmica. Si uživala? Pa kako nisi? Bož. Babu, ona proba. Pa ono, idoli. Iz, da. Od detinjstva, mladosti, ne znam, ja, tinejdžerskih dana i konos. A, Aki, pozdrav. A onda ti ode na Mihajl Bublej. Da. Kako to je bio zaista... za mene događaj, posle ne znam 5 godina sam ponovo bila na njegovom koncertu i naravno kao i uvijek Michael Bublé je veliki umetnik, veliki showman, publika je zaista bila zadovoljna, oduševljena, on takođe voli Cirih, voli cirišku publiku i rado se vraća u Cirih kako je sam izjavio. Znači, uživili smo u onim snimcima, da, u fotografijama. Ima još. Ili još? Kao pa ne stižemo sve, jasno. Da. Malo pre si rekla da smo dobili divnu vest, da čujemo. Najnovija i najdivnija vest je ta da su odbojkaši Srbije postali prvaci Evrope. Pridružili su se odbojkašicama. Tako da, ako nismo više zemlja košarke, sad smo zemlja odbojke, ali ja i dalje tvrdim, zemlja smo i košarke, da, i tenisa. Tačno, bravo, devojke, još jednom. Momci, momci. Momci, devojke i momci. I devojke, devojke, pa su bre? Prvo povukli pa, nogu. To ti kažem. A ništa ti momci bez devojaka, da. Ili devojaka, što mi se oteže. Kragujevac, nemaš da. Imamo koliko još? 54 minuta, bože. Pa da čujemo. Hoćemo... Ne znam. Ajde, uradi pravu stvar. Pravu stvar. 56. minut. Dragi naši, još jednom hvala svima, ali bukvalno svima, koji su i bili i koji su sada deo ove naše družine, bez kojih krug ne bi bio ovo što jeste. Hvala na podršci i poverenju, idemo dalje, vrtimo ovaj krug i obećavamo vam da ćemo biti još bolji. Mi nastavljamo žurku i nakon emisije, ako ste u blizini, navratite da pevamo i družimo se. Mi smo bez vazduha, ovde se skače i dalje. Jedan veliki aplauz za sve vas koji ste čitavo vreme uz nas. Iz kruga, o krugu, u krug. 60 minuta o krugu, iz kruga u krug. Stigli smo do kraja večerašnjeg kruga. Prijatelji naše emisije su Kreativna radionica Balkan, Tesa Press, Udruženje Milutin Milanković, portal www.svajcarska.ch, Srpski kulturni centar Wild Mondo Kult, Srpsko kulturno društvo, Levačke novine, Udruženje srpskih pisaca Švajcarske, Kulturno udruženje Cirih, Pozorište Horizont, Galerija Perunov, Helsi kulturni centar, Bašta stihom obojena, Pozorište Minhen, Rock pokret Kalben, Urban Team, sledeće druženje zakazujemo 13. oktobra, da, u isto vreme na istim talasima. Emisiju realizovali Tanja Radović, Miroslav Dinić, Jovan Arsenijević, Nenad Bošković, Ivana Nikolić, Ljiljana Crnić i Violeta Aleksić. Laku noć, narode, i eto, idemo dalje u krug.